je bio ministar spoljnih poslova, on se itekako podržavao. Anita Ikanović, televizija Pink. Evo, 9 sati i 50... Pored Marketing Kingdoma, u poslednje tri godine kompanija P-World je okupila preko 3.500 delegata na više od 30 događaja i 450 govornika, predstavnika najmoćnijih svetskih kompanija. Bojan Gajić, televizija Pink. A izdavačka kuća Eurodžunti objavila je knjigu Upražnjeno mesto Joanne Rowling na srpskom jeziku. Nakon nekoliko knjiga o najpopularnijem čarobnjaku Harry Potteru, ovo je prvi roman Rowlingove za odrasle. To je onako kako vama treba za lepotu i zdravlje, ali mi nju naprosto moramo pustiti da ona iz sebe da ono što je naprosto u njoj i ono što ne može da se drži pod kontrolom. Je li bio uslov da upravo ti fotografi nju fotografišu i zašto nisu naši? Apsolutno, da. Hvala puno, Slavice. Mi nastavljamo dalje u vili Jelena. Aca Lukas je promovisao svoj... Neki potez poslovni, tako, jako mi velika podrška. A klinci, deca su ono kao čala, ova valja, ova ne valja, pa... Znači, aranžman je radio Kovac, Aleksandar Kovac, tekst je radio Aleksandar Kojić. Što se... CD. Suzana, moram da te pitam, ali neko uspeo da ukroti tvoje srce? Nije za sada. Ne, moguće da nekako. Znaš šta, ja sam žena koja ne može da živi bez...